Dobro večer, dragi moji, dobrodošli u još jednu emisiju Kroz Valjevo. Kao što možete i da primetite, u potpuno smo u drugačijem ambijentu. Ja sam vama svakako rekla da ćemo mi imati otvoreni studio, međutim i to se u nekom trenutku promenilo, pa se nalazimo sada direktno na letnjoj pozornici, odakle ćete moći i da pratite večerašnji program. I sami znate da je prva, da kažemo slobodno, polovina programa Tešinskih večeri prošla zaista zapaženo, što zbog ljudi koji su bili taj neki light motiv čitave večeri, što zbog drugih programa na kojima su se ljudi okupljali. Ovo možemo zvanično nazvati i drugom polovinom festivala, tako da će se od večeras pa narednih dana sve do kraja Tešinskih večeri ovdje dešavati program. Dakle, letnja scena, ono što ste pitali svi zbog čega se nešto preselilo vamo, nešto tamo, evo recimo da je to nekako i možda dobra solucija ako uzmemo obzir da je onda pokriven čitav grad i da se zaista te stvari i dešavaju u samom gradu, odnosno na svakom lokalitetu. Večeras imamo zaista interesantne goste, da malo skrenemo pažnju osim Sabine, odnosno osim sa letnje pozornice, odakle će početi koncert u 21 sat. U pitanju je dečiji folklor, narod se već skuplja, ne znam koliko možete da vidite i za mene, ali svakako i za naše kamermana, polako narod pristiže. Večeras sjajne priče, dakle da okrenemo malo i na Tešnjer i na neka događanja na Pećini, tako da ostanite uz naš program, mislim da ćete imati puno toga lepog da čujete. Iako je pored glumi i direktor, a bavi se scenografijom i kostimografijom, činjenica da je se neka deca koje je godinama unazad zabavljala kasnije zahvaljuju. Najveći je motiv za dalji rad Ani Pavlović, koja se valjevskim mališanima predstavila u okviru komada za decu Uspavana lepotica. Najprije se osvrnula na sadržinu predstave, dodavši da obožava posao u kojem je publika uvek nečim iznenadi. Sad si opet ti na potezu, opet ja na potezu! Da vidiš više da igraš taj šah sam sa sobom? Tak! Dok ne pobedim draga! Koga? Evo koga? Puno muzike, smeha, malo pomerenih likova, nisu kralji i kraljica onakvi kako su mališani navikli da vide kralja i kraljicu, malo su blesavi, šašavi. Grdana pa i nije zla, nego je tako malo smotana. I naravno Uspavana lepotica je najlepša u cijeloj priči, ona se sprema polako, tako da bit će im lepo, zabavno i verujem da će pomoći maskiranom princu da spasi Uspavanu lepoticu od Grdana. Godinama nazad predstave u letnjoj bašti Doma vojske su među posjećenijim događajima u okviru Tešnjanskih večerja. Prvakinja baleta u Narodnom pozorištu pokušala je da objasni ovaj fenomen. Deca obožavaju predstave zato što vole bajke i zato što imaju maštu. Kad porastu, mala deca, kad postanu veliki ljudi, malo zaborave na tu maštu. Ima nas koji smo još uvek u svetu mašte, ali ti koji su ostali deca, oni se bave glumom i predstavama za decu. A deca najviše vole bajke, najviše vole da pomažu likovima i zato se uvek i rado odazivaju kada su ovakva dešavanja i u velikom broju. Sagovornica se osvrnula i na reakciju mališana na poruke koje im šalju u okviru ove i ostalih predstava. Oni uglavnom na poruku priče reaguju svi isto. Znaju vrlo dobro da razlikuju dobro i zlo, znaju šta sme, šta ne sme i to zahvaljujući naravno i roditeljima koji ih vaspitavaju, vaspitačima, učiteljima, ali i sami oni shvataju poentu predstave, poentu priče, ali nekad nas iznenade kako su pametni, kako brzo ukapiraju stvari, ko je tu dobar lik, ko nije. Tako da nekad se stvarno obradujemo kad lepo odreaguju odmah na prvu loptu i na kraju predstave najbitnije je da oni uživaju, a da kroz tu muziku, smeh, provučamo negde poentu koja će ih pratiti nadalje. Pavlovićeva istakla da nije prvi put u Valjevu jer je prethodno gostovala u Centru za kulturu, dodavši da će i narednih godina sa zadovoljstvom prihvatiti poziv da obraduje decu u našem gradu. Evo
Evo, dragi moji, vratili smo se ponovo na letnju pozornicu, dakle ćemo uključiti dva sjajna momka, dakle večerašnja emisija, počet ćemo sa muškarcima i to sa njihovom sjajnom pričom koja, mogu slobodno reći, datira još odavno, svi znate za Rolericu, svi znate za Grind of Mind, tako da u svakom slučaju večeras malo da se osvrnemo i na neke lokalitete koji nisu u samom centru grada, ali su svakako značajni i, što je najbitnije, okupljaju mlade ljude. Večeras sa mnom su Matija Elek i Mihajlo Urošević. Momci, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče. Evo da krenemo, hoćemo li od tebe? Dakle, Rolerica je nešto što je itekako popularno poslednjih godina i bio si jako mali kada smo mi prvi put došli da snimamo. Tako je, ja sam tad bio učesnik u samoj Rolerici. Rolerica da je već šesta godina za redom, imamo dece raznih uzrasta. Počela je juče i traje do petka. Završao sa petkom i svaki dan u 5 sati može da dođe bilo kog uzrasta, samo je bitno da ima rolere i propratnu opremu ako mu je potrebno. Pored toga i skate i sve naravno, ostalo. Naravno, pored rolera može da se vežba i skate i BMX, imamo obučene instruktore, tako da pozivamo sve mlade i starije ako žele da dođu i da učestvuju zajedno sa nama u Rolerici. U petak je završni dan Rolerice i tada će biti veći broj instruktora, samim tim zato što će biti napraven poligon za mlađe i za starije, gde će biti mini takmičenje u rolerima i skate i BMX-u. Mihajlo, vratit ću se kasnije na još malo kod tebe. Ono što čini mi se je tvoje zaduženje jeste od tog, u stvari možda i važnog segmenta, a to je da se upotpuni atmosfera. Tako je. Pa u subotu, 11. augusta, se dešava ceo festival. Od 4 popodne kreće takmičenje ekstremnih sportova i već su nam se javili drugari iz Hrvatske, Slovenije, Makedonije i nakon dužeg niza godina, ove godine će biti novčana nagrada, tako da će sigurno festival biti malo bolji nego prethodnih godina i očekujemo više ljudi. Znači, ušli ste u lovu? Pa, mi se trudimo. To je malo teško, ali cilj nam je da izvedemo to na najviši nivo koliko mi možemo. A kada već pričamo o gostima Makedonije, Slovenija, oni su, čini mi se, postali prosto sastavni deo našeg festivala. Ja verujem da se to i dešava i kod njih, ali da oni prosto vole da dođu kod nas. Tako je, tako. Pa mi se svi družimo, idemo mi kod njih, oni kod nas i to već traje jako dugo. I ono što sam teo da napomenem, nakon tog takmičenja kreće muzički program. Dolazi rap grupa Skiz iz Beograda, imamo jednu devojku iz Novog Sada koja je DJ, tako da se trudimo i da podržimo nekog mladog. Dolaze također ljudi koji nas podržavaju svih ovih godina, Don Dada i Johnny'a, tako da eto, pozivamo sve ljude, bit će dobro zezanje, uživanje. Ne smeta vrućina, ništa? Pa ne smeta, sve je to tu sport, već posle pada mrak, tako da ne bi trebalo da ljude ometa to. Mihajlo, koje su najčešće pitanja koje ti postavljaju, a vezano je za rolere, oko bezbednosti, oko svega, da li ima onih koji se zaista plaše ili negde, kako da uopšte krenuti tu prvu vožnju? Eto? Naravno, uvek ima pitanja. Prva pitanja koja mi ljudi postavljaju, gde prvenstveno da kupe rolere, da li je potrebno da nose propratnu opremu, kacige i štitnike, i onda naravno poslije toga deca napreduju. Stvarno od prvog do posljednjeg dana se uvek vidi da ta deca napreduju i mnogo je lep osjećaj vidjeti osmijeh na njihovim licima i vidjeti taj zapravo njihov napredak. Ono što je bilo sjajno prethodnih godina jeste da smo vidjeli bake i deke koji dovode svoje unučiće i to je sjajna stvar da i oni podržavaju ovaj vid aktivnosti. Naravno, oni ne samo što dovode, prošle godine smo čak imali jednu baku koja je vozila zajedno sa nama, tako da stvarno imamo ljude svih starosnih, svih dobi, da. Ostavim još jedno pitanje da te pitam, a to je koliko je ovaj festival značajan za mlade ljude u Valjevu, u tom smislu da imamo sada i tu scenu rolerašku, da tako kažemo, i na kraju krajeva tu zajedno s tim ide i rep, ide i sve ono drugo što nam negde manjka u Valjevu i negde se i mladi žale da su malo preterali sa narodnjacima. Ili turbo džihadom, kako inače vole da ga zovu. Pa ništa, mi se trudimo, ovo je nešto malo novije, mislim traje već 9. godina, ali to je neki evropski stil. Tako da eto, mi se trudimo da donesemo Evropu ovde. I želili bi samo i on i ja da se zahvalimo Tesla Vodi, oni su generalni sponzori jer bez njih ne bi ništa bilo moguće, oni su nam stvarno izašli u susret i puno su nam pomogli. Dobro.
Momci, hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu. Dakle, dragi moji, kao što možete i da primetite, ono što mi radimo kroz naše emisije, ne samo kada je kroz Valjevo u pitanju promenada ili bilo koja druga manifestacija, radimo na tome da se mladi ljudi prikažu, da dobiju pravo glasa i da na kraju kažu šta je ono što je potrebno Valjevu, jer kako bi stariji rekli, na mladima sve to ostaje. Dakle, posjetite rolericu, pratite takmičenje, u svakom slučaju mislim da je to dobra fora i mnogo dobra priča za samo Valjevo, odakle se, dakle, odnosno odjekne sve ono lepo o našem gradu. Idemo na kratku pauzu, onda se vidimo ponovo. Evo nas, dragi moji, ponovo. Dakle, ja sam i najavila o čemu ćemo večeras pričati do nekle, jer sam rekla da će mi biti praksa da negde kada dođe gost napravim nekakav uvod. Za nju nije potreban uvod iz prostog razloga, zato što ste vi viđali do sada milion puta, nije nam dugo bila, moramo se požaliti, ali ovo je prilika kada se naravno srećemo ponovo, kada imamo uvek zanimljivu temu za razgovor, a naravno tim povodom bit će i njena priča iz Tešnjara, odnosno program koji ona pravi svake godine nešto drugačije, a ove godine je u pitanju našminka i sam sebe. Večeras, kao što i pretpostavljate, Ana Pejdić sa nama, profesionalni šminker. Anči, dobro mi došla. Hvala, uvek mi je zadovoljstvo da sam tu sa vama u društvu. Ove godine si odlučila da program koji ćeš raditi i zapravo studio koji će biti otvoren bude program našminka i sam sebe. Negde je to jako interesantno devojkama. Ja mislim da je to generalno i najinteresantnije, znači devojkama. Poenta je da vi možete uvek otići kod nekog da vas našminka, to uopšte nije problem, ali to se uglavnom dešava od prilike do prilike. Ovako, ukoliko ne znate da se šminkate, ona vam džabe slika na Instagramu sa te proslave. Kako si uopšte koncipirala sam čas? Poenta cijele priče je prvo da upoznamo lično sebe, znači da ne zvuči kao psihoanalitičar, znači da upoznamo prvo svoju kožu, fizionomiju lica i onda tek šta ćemo da stavimo na svoje lice za neke 3 ili 4 varijante. Da li je to idemo pre podne na posao, idemo ono popodne na kafu ili idemo uveče u grad sa drugaricama. To su različite stvari. Pravili se razlike između tih stvari? U Valjevu ne. Ali šta da radimo? Ja se trudim svim silama 20 godina. Dobro, koje su to neka najčešća pitanja koje su ti postavljale devojke? Evo, konkretno sad pričamo o Tešnjarskim, pa kada je studio bio otvoren od samog početka pa do danas, šta su ta neka najčešća pitanja? Pa, ne znam šta da kažem, devojkama je u suštini fascinantno uvek kada pričaju sa nekim ko se bavi dugo tim poslom. I onda ima milion pitanja i podpitanja. Uglavnom je recimo ta varijanta da li zaista ne smem da nosim puder prepone, da li zaista taj eyeliner koji nosim cijelo celcati dan je ono kao, nije više in nego je out i tako. Šta je poenta? Ja se stvarno potrudim pre svega kao neko ko radi 100 godina i kao neko ko je recimo mama, mislim ja tu uvek potenciram i znam da sam dosadna, da im objasnim da poenta je da nose ono sa čim se lepo osjećaju i da nikad ne preteruje, jako je ružno. Mislim, ne prave razliku između šminke i maske, to su dve različite stvari. Ja sam šminke koji radi u pozorištu na televiziji i vrlo jasno stavljam do znanja šta je šminka za grad, šta je šminka za pijac, a šta je šminka za pozorište. To su neki totalno drugačiji. Ima li majki koje prosto dođu da sugerišu, da recimo ti kažu nemoj to da pokazuješ ili nemoj ovo, nemoj ono, ili da negde prosto kao majka s majkom razgovaraju u smislu daj pokaži, da ne ide više nafrakana u školu, da ne ide više u grad, takva i tome se. Jao, pa ne znam. Znači, majke moje godište negde, recimo sa tim čerkama koje su tek sad ulaze u pubertet, su u nekom fazonu da objasni čerkama kako to treba da izgleda, kako to je bilo u naše vreme, šta ja znam. Ja, okej, idem van celog tog našeg vremena, nikad nisam ono ko baba je u naše vreme bila, međutim, potrudimo se negde ekipno da im objasnimo šta baš sme, šta baš ne sme. Evo imamo ekipu koja hoće se šminka izgleda. Ekipa hoće izgleda se šminka, ne znam, dragi moji, da li pratite. Momci, morat ćete malo da se pomerite, zato što sad pričamo o šminkanju. Dakle, ovako. Kad završimo sa šminkanjem? Dakle, evo, to je taj, dragi moj, uživo program u kome sve vreme pričamo. Ne vredi, takva nam je sudbina. Imamo i komarce, samo da vam kažemo, preživećemo ovo. Ana, da nastavimo dalje. Kada je uzrast u pitanju devojke, kog su uzrasta? Ja, sve su mlađe. Sve su mlađe, devojke bez pudera obično ne idu ni u osnovnu školu, to je degute. Tako da sve su mlađe i samim tim imamo sa druge probleme. Probleme sa kožom, probleme sa akrama i samim tim sve svoje naravno nosi. Devojke to ne shvataju, mame to nažalost ne shvataju. Nadam se da će postojati trenutak kad će to da shvate, a da ne bude kasno.
Znači sve mlađe su našminkane, sve je okej, pratimo razne mreže, Instagram, vamo, tamo, sve negde to okej, mislim, 21. vek. Ali pojete da ne preterujemo. Valjevo je takva sredina gde se preteruje, nažalost. Nažalost, ja nisam iz te priče, okej, učinit ću, radit ću, nema problema, preterat ćemo, ali onda ćemo to da slikamo za taj Instagram kao masku za neku predstavu, a ne ovaj kao neku šminku gde idete na, ne znam, 18. rođendan. Je li ima 5% makar onih koji su negde i racionalni i shvataju koliko imaju godina i da neke stvari zaista moraju da sačekaju svoje vreme? Ima zaista divne dece. Iznenađujuće, ima divne dece, ima divnih roditelja koji još uvek se trude oko svoje dece i trude se ovaj negde da im postave te neke normalne standarde, znači bez obzira na uslove, na 21. vek i sve to, znači da im postave neke normalne standarde, da se zna gde su deca, gde su devojčice, gde su devojčurci, devojke i ostale stvari. Ima i tako te divne dece i ja sam zahvalna i toj deci i tim roditeljima. Do kada je studio otvoren? Pretpostavljam do kraja tešanskih večeri? Apsolutno, studio je otvoren 24 sata, na kraju tako ispadne. Svratite, da se družimo, dogovorimo, probamo šminku. Imam zaista divnih posetilaca od po 2 godine koji neće da izađu bez ruža. I imam i onih drugih od po 92 koji neće da izađu bez veštačkih trepavica. Tako da svratite, kod nas je uvek vesela. Ana, hvala ti najlepše. Dragi moji, kao što ste i upućeni, ono što je jako važno reći da je Anin studio otvoren do kraja tešanskih večeri. Ja se nadam iskreno da vi mene negde i čujete, s obzirom da je sada generalna probra pred koncert. U trenutku kada sam počinjala emisiju, pa do sada, boga mi, udvostručio se broj posetilaca, a bit će i onih koji će tek da dođu. U slučaju da niste u mogućnosti da dođete na Kej, u 21 sat naša televizija prenosit će bitan koncert, pa ćete moći da vidite svoju decu koja se zaista bave sjajnim stvarima. Tekst Milorada Radojčića o porodici Lazarević samo jedan od mnogih u najnovijem broju časopisa Glasni, koji je Međuopštinski istorijski arhiv predstavio u okviru tešnjanskih večeri. Rađen po staroj, ali i unapređenoj koncepciji, sastoji se od 12 tematskih celina i u njemu se mogu pronaći tekstovi 14 autora. Postoje tu jedne male teme koje su direktno vezane za istoriju Valjeva. Jedno od njih je recimo podizanje i sređivanje kaldrame u Valjevu, mala tema iz neke lokalne istorije. Međutim, kao što je direktorka rekla, nismo želili da ovaj časopis bude samo lokalni, znamo da bude vezan za Valjevo, već smo hteli i neku širu tematiku vezanu za zapadnu Srbiju, znači područje Valjeva, Šapca, Užica, a ko zna, možda i u nekim narednim godinama će ovo biti ne samo lokalni časopis, mada s obzirom na poreklo rada arhiva, tematske celine vezano za Valjevo će sigurno biti praćene dogod ovaj časopis bude izlazio. Prema rečima Milićević, najveća vrednost ovog časopisa je akcenat na lokalnim sredinama poput Valjeva, Šapci i Loznice, istraživanjima iz 19. veka koje nisu poznate široj javnosti. Jedna od tema koja nije vezana neposredno za Valjevo je rad recimo koleginice Gordane Petrović o pčelarstvu u Srbiji i njegovom unapređenju između 19. i 20. veka. Činjenica da su teme iz poljoprivrede kod nas dosta zanemarene, ne samo u odnosu na Valjevo i okolinu, već uopšte i Srbiju. Tako da taj rad nadopunjuje naša znanja koje se neophodne. Ne zaboravimo, Srbija u 19. veku i dobrim delom 20. je bila poljoprivredna zemlja. Tako da sva delatnost je uglavnom vezana za poljoprivredu i to je ono bazično zapravo čega je stanovništvo živelo. O značaju časopisa i novitetima u odnosu na prethodne godine govorila je direktorka pomenute kulturne ustanove Bojana Savčić. Izuzetna je stvar što ove godine izlazimo sa novim brojem časopisa Glasnik, to je u stvari dvobroj 51 i 52 za 2017. i 2018. godinu. Ono što je bitno istaći je da je ovo časopis koji se bavi lokalnom historiografijom, a i šire, i izlazi u kontinuitetu već 51 godinu i jedini je časopis ove vrste u regionu. Tekstovi se bave historiografijom, kao što sam rekla, što lokalnom, tako i regionalnom. Tu nema nekih velikih odstupanja, možda u nekom narednom periodu to bude malo promenjeno, poboljšano, ali mislim da u ovom trenutku nema neke potrebe za bilo kakvim promenama. Savčić je ovo istakla i zadovoljstvo zbog programa sa kojima se ostale kulturne institucije predstavile u okviru 32. manifestacije. Pored ovog događaja, arhiv je priredio izložbu pod nazivom Trg Ivana Prošina u Valjevu višeg arhiviste Zorice Jeremić-Šević.
Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Mogu vam reći da sam poprilično poželala živ program, jer nikad ne znate šta može da se desi u kom trenutku. Evo trenutno do nas, ne znam da li možete da vidite, ali dešava se, kao što sam rekla, i generalna proba. E, sada da se vratimo na moju gošću. U pitanju je Lepa Pirkić ispred udruženja Zagrljaj. Oni su takođe deo čitave priče Tešnjanskih večeri i naravno pozicionirani su, a gde drugo nego u Tešnjaru. Sa njom ćemo večeras porazgovarati o tome šta misli o Tešnjanskim večerima generalno i naravno koliki je njihov doprinos ovoj priči. Lepa, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, i ove godine Udruženje roditelja dece sa smetnjama u razvoju Zagrljaj Valjevo uzelo je učešće u 32. Tešnjarskim večerima i naše udruženje se predstavilo na štandovima turističke organizacije Valjevo u prodajnoj izložbi, gde promovišemo socijalno preduzetništvo naših članova i naših roditelja, gde možete uvek videti slatke i slane proizvode, a ujedno i degustirati i kupiti, koji je sam doprinos našem udruženju da se možemo finansirati malo iz sopstvenih sredstava, a ne samo da očekujemo od društvene zajednice da nam pomogne. Na našem štandu ima i promocija, a ujedno i kupovina nakita koje znači prave naša deca u saradnji sa volonterima i personalnim asistentima i svakako tom prodajom ima jedan deo novca, ide i našoj deci, što je jedan veliki napredak od naše dece da i oni mogu kreativno da se izraze. U svakom slučaju nije za Tešnjarske večeri da izložimo i naše pinjate koje pravimo za rođendane, ali svakako da naglasimo da naše udruženje Zagrljaj pravi pinjate i da sarađujemo sa igraonicom Barki Mickey Mouse, gde naši sugrađani mogu naručiti pinjate uz povoljne cene. Ali svakako mi se nalazimo u Tešnjaru Birčanoj 77 i deo smo Tešnjara. U stvari vi ste dobra promocija one gornje strane Tešnjara koja je, čini mi se, malo smetnuta, odnosno ne dešava se mnogo toga gore. Da, tačno je, mi smo u tom drugom delu, desno od Belog mosta, gde samo rade kafići, a nijedan drugi sadržaj programa nema. Ja bih sad ovim putem apelovala i hvala vama što ste me pozvali da uživo učestvujem u emisiji. Apelovala bih na organizatore i sve ljude koji učestvuju u organizaciji da predvide u narednom periodu, to je sledećih godina, da i drugi deo Tešnjara, desno od Belog mosta, zaživi. Evo ovom prilikom da najavim da i mi imamo dvorište koje se može adekvatno iskoristiti, čak imamo i binu i ostalo gde se mogu odvijati dečije predstave, pa eto za sledeće 33. Tešnjarske večeri premijerino i u dvorištu Udruženja Zagrljaj da se dešava jedan deo sadržaja Tešnjarski večeri, a ujedno da vam kažem i svi naši članovi roditelji očekuju u tom delu da bude jedan vid aktivnosti, bez obzira šta. Kod nas u Udruženju Zagrljaj su, pored nas, imaju sastanke Planinarski klub Povle, na primjer, i njihove aktivnosti mogu da se promovišu, Izviđački odred ili Birčanin. Mislim, možemo svašta nešto da napravimo, da eto i ta udruženja i te organizacije pokažu šta mogu, a ujedno i što da ne, i neki koncert manji, mini. Lepa, šta vi generalno, vaš lični stav po pitanju Tešnjanskih večeri, oko čitave organizacije, šta mislite o tome, šta fali zapravo našoj manifestaciji i naravno ja tu pitam goste ovih dana, šta je to što biste voleli da ostane uvek deo Tešnjanskih večeri? Pa uvek bi želela i volela, ja oslušnem malo i naše članove, to jest dečicu, šta bi oni voleli da vide. To je maskembal i naravno folklor. Veče folklora je za njih nešto stvarno baš onako premijerno i prosto uvek živo, jer naša deca vole muziku i to bi svakako, eto, apelovala što više. Ne samo jedan dan, nego svih 10 dana da bude. Evo imamo dva koncerta, imamo i večeras i sutra. Pa eto, to bi bilo ono što kaže, i što se tiče koncerta, mislim, kao što je bio Amadeus i Haris Džinović, našu decu to mnogo ne privlači, mislim, iskreno da kažem. A što se tiče cijele organizacije, čini mi se da su ove Tešnjanske večeri mnogo bolje od prethodnih, jer mislim da je se radilo na mnogo čemu što prethodnih godina nije bilo. Sada, ne samo što je u Tešnjaru, u levom delu, kod Tešnjara od Belog mosta, dosta ima, na primjer, da pohvalim turističku organizaciju Valjevo, što su radili na tome da sve tezge izgledaju lepo, da su u nizu, da je prosto to stvarno ono svetski, da imamo šta i da pokažemo. Mi u Valjevu imamo šta i da proizvedemo i prosto to pokažemo narodu i samo marketing malo van Valjeva. Mislim da bi bilo još bolje i kvalitetnije i prosto
što ideja za sledeću godinu. Lepa, hvala vam, hvala vam još. Još jednom, znači drugi deo, znači Tešnjara, desno, da organizator to malo uzme u obzir, da sagledaju koje su, koje bi to aktivnosti mogli i može da se prosto uradi svašta nešto. Lepa, hvala najlepše na gostovanju, mi se svakako vidimo i narednih dana. Dragi moji, uskoro će početi koncert, dakle čuli ste, ukoliko želite da se informišete i da vidite šta radi uopšte udruženje Zagrljaj, to možete uraditi na dobro poznatom mestu kada su Tešanske večeri u pitanju, a i generalno kada se festival završi. Moram da kažem da ćemo za nekoliko minuta, čini mi se, ne baš za nekoliko, ali recimo da se ovde već pripremaju za sam nastup. Evo, treći put se javljam i treći put je još veći broj ljudi, tako da očekujemo da će večeras ovde biti haos što se tiče gužve i mislim da tako i treba da bude s obzirom na to da se daje podrška mladim ljudima koji pre svega rade nešto jako važno i kreativno. Dakle, na našem programu možete pratiti od 21 sat program Tešanskih večeri, dakle koncert Mališana, a mi ćemo time i uvesti vas u priču kada će odrasli sutra na istom mestu imati velike koncerte, dakle sva udruženja, odnosno sva folklorna udruženja. Uživajte u ostatku večeri. Seriju događaja na kojima se želi postići popularnost, bokserski klub Metalac Jervački Mladost nastavići u sklopu Tešnjanskih večeri. Plato Centra za kulturu, poslednjeg radnog dana ove nedelje, bit će u znaku borilačkih sportova, što će ujedno biti i zabava za prolaznike kojih je pre godinu dana i tekako bilo na sličnom događaju. Letni period mi obično koristimo maksimalno za promociju rovačkog sporta i imali smo niz aktivnosti u toku ovog leta i nastavljamo u tom ritmu i u avgustu. Dakle, nakon ilindanskog turnira u Narodnom mrvanju koje je održano u novom naselju u sklopu tradicionalnog ilindanskog vašara, mi u petak 10. avgusta od 20.00 na platovu ispred Centra za kulturu pravimo reviju borilačkih sportova. Dakle, jednu takvu reviju mi smo već pravili u okviru obražavanja dana grada Valjevo u martu, dakle u hali sportova, izuzetno posjećena revija i nastavljamo tu tradiciju, dakle imamo želju da ta revija postane tradicionalna i nova prilika su eto Tešnjarske večeri, dakle najveći letni festival u Valjevu i želimo da iskoristimo priliku kada će veliki broj ljudi biti u gradu da vidi na delu sve valjevske borce, odnosno ljude koji se bave borilačkim sportovima. Na prvenstvu države u rvanju na pjesku Valjevci su nastavili sa dobrim rezultatima koje postižu ovog leta. Ovo će biti prilika da se i ostali zainteresovani priključe ovom i ostalim borilačkim sportovima. Izuzetan rezultat je ostane pošto smo ekipno bili prvi, dakle u konkurenciji bilo je 10 klubova, rvači mladosti su bili prvi sa osvojenih 14 medalja, od čega čak 9 zlatnih. Eto, nekako se pogodilo, mi godinama već pokušavamo taj turnir u Šapcu, da to prvenstvo države rvanja na pjesku, da osvojimo, mi imamo tu neku tradiciju što se tiče rvanja na pjesku, izuzetno atraktivne neolimpijske discipline i konačno smo eto uspeli ove godine ispred domaćeg Šabačkog Viteza, oni su bili drugi i borac iz Čačka je bio treći, dakle mi smo uspeli da zauzmemo prvo mesto. Pored standardnih sportova, publika će imati priliku da uživa i u novitetima. Ove godine interesantno će biti pošto će biti na otvorenom, dakle to je prosto na otvorenom platu ispred Centra za kulturu. Biće postavljena rvačka strunjača i bokserski ring, dakle organizatori bokserski klub Metalac Rvačko Mladost Valjevo, a pored njih priključit će nam se dakle i karate klubovi iz Valjeva i ono što je novina, dakle to je judo takođe i što je novina to je obaranje ruku. Dakle, biće pored ovih dosadašnjih učesnika u reviji borilačkih sportova nastupit će i ljudi koji se profesionalno bave obaranjem ruku. Mi imamo u Valjevu momke koji postižu zapažene rezultate i tu nas očekuje pet, kako se to kaže, super mečeva. Dakle, to su najkvalitetniji obarači ruku iz cele Srbije. Dakle, nastupit će na reviji u petak. I prošle godine organizacije Rvačkog kluba Mladost u okviru Tešnjanskih večeri priređeno veče posvećeno ovom sportu, a gosti su bili rvači iz Šapca.